Bok, ja sam Marko, imam 30 godina, po struci arhitekt, radim u marketingu i imam rak. Doznao sam u 9. mjesecu da imam nešto, zapravo u 7. mjesecu skužio kvrgu na prsima, onda sam to malo, klasika hrvatska, odgađao pregled, ovo ono, ljeto, more. Onda sam krenuo na neke pretrage i zapravo 5.9. sam skužio da to je onako nešto dosta ozbiljno. Iako tad nismo još znali šta je, onda prava dijagnoza je negdje u 11. mjesecu došla. Trebali su te pretrage dosta dugo i trebalo je da se skuži šta je to točno, zato što je zapravo jako rijetko i nisu mogli skužiti šta je. Ta kvrga na prsima je mene zapravo bolila povremeno. Znači imao sam, ne znam, svakih 2-3 tjedna bi mi se, odnosno nije me bolila kvrga, bolila su me leđa. I zapravo sam ja bio uvjeren da je to upala živca jer ono, cijele dane sjedim, radim, ne bavim se sportom, klasika. I onda sam to, jednostavno kad sam vidio kvrgu na prsima, bio sam 100% siguran, nisam ništa napravio, sad mi je to eskaliralo i sad ću imat neki ono, kao, ozbiljniji problem sa živcem. To je bila moja vizija. I onda sam išao u biti me jedan dan to počelo fakat, baš kvrga me jedan dan počela jako bolit. Otišao sam na hitnu, tamo su nisu napravili, mislim napravili smo rengen koji nije niš pokazao, ali mi je doktor koji zapravo ono, ni ne zna to, ali zapravo možda je spasio život. Zato kad mi je ono, kao prvo primio me, iako to nije bilo za hitnu, ono, dečko je mlad onako kao mi. I rekao je ono, gle, ovo ti nije hitno, ovo ti nije hitna kirurgija, gdje su mene poslali, ali ja ću te primiti da nešto odradimo. I da me on tad poslao doma, ja bi sigurno otišao doma i ne bi se više vratio, nek bi ono, kao, ok, ja sam probao sam, ništa, doviđenja. Ali ne, on je napravio nešto i na kraju mi je napisao u otpusnom pismu šta trebam napraviti od pretraga. I onda kad vidiš citopunkcija, malo ti onako, ok, kaj to znači, to je malo, nije baš svejedno. I niš, ja sam krenuo dalje na pretrage i tak, one thing led to another i... Nedavno me, ono kad sam imao prije par tjedana na Instagramu Q&A me baš to neko pitao i već tjednima pokušavam napisati neki post na tu temu, ali nikako ne uspijam to sažeti u neki dobar tekst. A zapravo ono, ljudi misle, to su mi čak znali ljudi pisati kao, a dobro kao, nije mi niko napisao lako tebi, ali kao u stilu ti si, ono, sigurno si rođen takav. Meni je to fakat glupo, znači ja nisam rođen pozitivan, ja nisam rođen, ono, ja sam tak istrenirao se da budem takav. Znači ja kad sam razmišljao kako sam ja bio ko klinac, ja sam full, ja sam trenirao nogomet. Znači ja se sjećam, bio sam golman. Ja sam se uvijek, prije svake tekme, danima bojao, joj, primit ću gol kroz noge, joj, primit, znači ono, i onda sad kad razmišljam, to nije ono da sam tad bio pozitivan, ja bi razmišljao, o, branit ću čuda, bit ću heroj, ne znam nija šta. Znači, ja nisam bio pozitivan kad sam se rodio, nek sam ja kroz život jednostavno sebe istrenirao, odnosno skužio sam da nemam ništa od negativnog razmišljanja, znači nemam ništa od toga da ja razmišljam o nečem loše, šta bi se moglo dogoditi, znači to su samo ono nekakve, ne znam, ljudi to rade kad ljudi misle, razmišljat ću, moram se pripremiti na sve scenarije. I onda se dogodi loš scenarij i u biti ljudi reagiraju gore nego ja koji se za to ne pripremam. Kao pripremali su se za loše jer su razmišljali, meni to glupo. Ono. Jednostavno nekak sam skužio da je pozitiva mi onak puno više paše, da nemam ništa od negativnog, od pozitivnog. Puno puta u životu mi se čak i s ovim svim već sad pokazalo da kroz pozitivno razmišljanje fakat sebi privučeš jako dobre stvari. Ono. Znači da sam mogu navest 30 primjera, ono, upao sam na faks jer sam full razmišljao pozitivno o tome i radio. Znači nije samo pozitivno razmišljanje. Ali ono, to je nekako ono, jednostavno u nekom trenu kad godinama to radiš, kad godinama briješ pozitivno, razmišljaš pozitivno, istražuješ to, čitaš o ljudima koji briju pozitivno, to je ko ono kad ješ u teretanu. Znači neko može dignuti 100 kg u benchu zato kad je se istrenirao. Isto tako ja mogu razmišljati pozitivno zato što sam se na neki način istrenirao za to. Druga stvar u pozitivi, znači ne znam kako ljudi mene na Instagramu ili općenito koji mene poznaju osobno percipiraju, ali ne da sam sretan, nabrijan i pozitivan od 0 do 24. Znači ja isto imam teške trenutke i u ovom posebno, mislim ja imam inače u životu,
ali u ovom tu posebno. Ali nije poanta u tom da ih nema, nego je meni poanta u tom da kao prvo da ih skužim, znači to mi je najvažnije, da skužim, ok, recimo ja sam skužio, svaki put kad završim skemom, mi je taj tjedan težak. Znači fakat mi bude mentalno mi bude užasno težak tjedan. Baš se borim, budem ono, ne znam da li to zbog tih lijekova, zbog samoće u bolnici, zbog ne mogu skužiti zbog čega je, ali fakat bude zahtjevno. Ja sam to skužio nakon prve. Ja sad svaki put kad završavam, sam spreman na to, ok, vjerojatno će im biti zahtjevno i svi ono, ljudi iz moje okoline to znaju. Ja o tom pričam, znači ja imam na mobitelu, kogod me pita ono, kak si tih dana, znači ja nikom ne kažem, o, brutalno, super, ono, sve odlično, nego ja kažem, mi naravno ne kažem to svima jer nije sve za pričat sa svima, ali ono, ja kažem, a ono, malo mi je teško ovih dana i onda sa ljudima iz svoje okoline, sa prijateljima, naravno ne viđam se toliko s prijateljima zbog svega, zbog korone i općenito svega, jer mi je imunitet slab, ali ono, pričam s ljudima, kažem, nisam nabrijan, nije mi dobro, moram doći na neku svoju razinu. Znači ja imam razinu na kojoj želim biti i znam kad nisam tamo. I onda kažem ono, ne znam, kažem najboljem prijatelju, kažem Tini, kažem sestri, kažem kom god, ono, nisam dobro i onda malo pričam o tom. I čim pričam, znači kad kažeš, to mi je najbolja možda spoznaj u svemu ovom, kad ti kažeš nešto 5 puta na glas, to postane tako tak nebitno ono, tako postane onak kao, ok, nisam dobro, dobro, idemo raditi na tom da budem. I onda u biti, ono, čim to osvijestim, čim to kažem, postane ono nekako manje stvarno, kogod to malo zvuči kontra logike. I ništa, onda radim na tome da se dignem do neke svoje razine i da, nije to uvijek lako, fakat nije i traje to nekad danima. Ja isto tad nekad razmišljam onak, neću više doći do te svoje, ono, kak da dođem, već sam 3 dana loše. Ali onda nekak dođeš, nađeš neke načine, ono, hvataš se za male stvari i onda onak malo po malo i onda kad skužim da se dižem, onda bude onak to, znam da je gotovo, onda idemo dalje. I onda sam za dan i pol opet na 100%. Najveća podrška su mi, fakat, to je toliki krug ljudi, mislim, naravno, moja obitelj mi je ono tu glavna, to je jasno, ali ono, prijatelji, nekakav uži krug prijatelja, pa onda širi krug prijatelja, pa onda neki ljudi ono, s kojima se nisam toliko, ono, možda, ne znam, imam, ne znam, frenda iz osnovne, s kojim uvijek godinama ja držim kontakt, ali sad, nakon ovog, ono, on mene nazove svakih par tjedana, vidi kak je, ono, ogroman broj ljudi ono, je tu zapravo jako, jako važan. Ljudi koje ne znam na Instagramu, dobro, pričamo o tom kasnije, ali smiješno mi je za, znači nedavno me pitao friend, jedan kolega, kao on, ja sam na početku kad su sve te pretrage, znači to je trajalo 2 mjeseca, ja sam stalno išao negdje, bolnica, ovo ono, vadi krv, vadi ovo, vadi ono, i baš se događalo se enormno puno stvari, baš suludo puno stvari su. Ja sam onda imao taj nekakav krug ljudi kojima bi ja to javljao, znači koji mene su tak i tak pitali svakih par dana kak si, onda bi ja čim bi završio s pretragom snimio voice i poslao, ne znam, na x broj ljudi, nebitno. U jednom trenu mi šalje taj jedan friend kao poruku, ja nisam te pitao već, ne znam, ja 2 tjedna kak si, kao ima, malo sam bio ja u gužvi, kao htio sam ti reći, nešto mi baci mi neku udicu kao u stilu, ako mi je naporno njemu javljat, kao da je to okej, okay, da ne ono. I ja ono, mislim, ja se volim fakat zezati, ja njemu snimim voice kao, znaš šta, a fakat sam frajera držao u lupu, znači on je bio u tom, ono, u prvom krugu. Njemu kažem kao, gle, ono, imam 30 ljudi kojima javljam i nije mi nikom naporno, ali tebi mi je fakat iz nekog razloga full naporno javljat svaki put. I ono, znači ja sam uvjeren, frajer će skuži da ga sprdam, a bilo je kasno navečer, on je radio cijeli dan, ono, do 9 je radio i bi valja strgat. I frajer mi snima voice kao, ma sorry, ja nisam znao da je tak, fakat mi je žao, nemoj ti niš meni javljati, ja ću saznat od drugi. Znači ja sam umro, ono, kao lik nije skužio da ga sprdam, tako da ono, ima svega, ali fakat krug ljudi koji su podrška, ono, ne može se uopće navesti. Ono, mi smo odmah odlučili da ćemo, mi nju odgajamo i sad ovu novu curku koja će doći, ćemo tako odgajati, ono, da smo u svemu iskreni, da nema tu nekog laganja i to.
I mi smo njoj rekli da je tata bolestan, da ono, ona zna gdje je meni rana, ja imam tu jer sam radio biopsiju pa imam šal, pa imam taj port, ona to sve zna, ona, ja njoj pokažem pa zašto su doktori to radili da vide šta je unutra. Pričamo s njom full transparentno, naravno ne zna ona šta je rak, ne zna ona šta je stage koji je, šta su metastazi, mislim, to je ono, needless to say. Ali pričamo s njom fakat otvoreno o tome, do razine do koje ona može shvatiti i to je super, zato kad je ona jako je, ono, ona meni donosi te moje smoothie, ona, tata je si popio lijekove, ono, ona se zapravo brine o tome. Ne znam, sad mi kapa mi oko stalno, mislim ne kapa ga ona, ali glumi da ga kapa. Ali ono, ona mi donese zbog te pareze koju sam imao, sad je to već puno bolje. Ali ono, moram kapat oko, ona mi 100 puta dnevno donese te kapi, tata da ja nakapam. I onda se ja sjetim, okej, Tina daj mi dođi na kapat oko. Zato što naravno zaboravim jer nemam sad neku potrebu, a trebam ga kapati da se ne ošteti. Tako da ono, zapravo jako korisno. I ono, ona onak, zna da tata ide u bolnicu nekad, zna, sve to kuži. Kažem, ne kuži koliko je to ozbiljno, ali mislim da je zapravo to nekako dobar pristup, ono, da joj se ne laže i da kuži da se nešto događa. Bilo bi glupo onako kao tata ide na putovanje svakih 3 tjedna na 4, onako kao zašto, ono, pa nisu djeca mali, ne znam, glupani, nek su jako pametni stvorovi, tako da. Čim to sve počelo događati, ja sam tražio sva, ajmo reći, oružja iz kojih mogu pucati. Znači, to je ono mentalno, glava, lijekovi, mislim, medicina, alternativa nekakva, prehrana, navike, sve živo što sam mogao napraviti. I onda sam krenuo zapravo tak istraživati, otišao sam kod nutricionista. Prva nutricionista mi nije, to što mi ona rekla, nije nekak, meni je to bilo ok, ali nisam bio skroz uvjeren u to. Ja sam našao nutricionisticu, odnosno nisam ju našao, kao i sve, to je ta neka, šta ti donosi pozitivno. Ona je našla mene, kogod to zvuči ono sad, ali ona je došla nekako do mene. I onda sam pričao s njom i jedan razgovor gdje mi ona ono objasnila što, zašto, kako. I znači nije mi rekla jedi ovo i to je to, nego mi objasnila zašto je to dobro za ovu moju situaciju, zašto općenito, zašto. No sam skužio, onak, ja sam lik koji voli imati podkrijepljenost nekakvim, ono, neću ja sad čitat znanstvene radove, ali ono kad mi neko nešto kaže, okej mi je da me uputi zašto je to tako, ne da mi kaže jedi slobodno ovo i ovo. Kraj. I onda sam počeo tak, zapravo sam prešao na nekakav plant-based, koji je zapravo u ovom trenu dosta restriktivan, znači ja fakat jedem jako puno namirnica izbjegavam, to je dok se liječim. A kasnije kad zapravo zdravim, onda ću malo proširiti. Mislim, ne znam kada ću kasnije, možda se vratim i mesu u nekoj mjeri. Ali ono, meni zapravo to, mislim da je to ono najbitnije u cijeloj ovoj, mislim najbitnija poruka neka, ono da ljudi fakat danas, ja sam fakat nezdravo jeo užas. Znači ja sam jeo meso valjda 15 puta tjedno, znači za ručak, za večeru. I to je fakat jako nezdravo, znači ja ne mislim da meni meso sad ne treba, zato kad mislim da mi šteti. Ali mislim da ljudima, u količinama kojima ga jedemo je fakat loše. I onda zato mislim da je, ne znam, da je ta prehrana jako, jako bitna. Ja u principu sad bazira se na voću i povrću, znači ja popijem 4-5 litra smutija dnevno, što je malo onak, zna biti naporno, ali okej, okay, jedem dosta ono, nekakva variva i takve stvari. I smiješno, mislim, ljudi su, moji doma su se full na to ono, prešihtali isto i ono, svi sad jedu puno zdravije i ono, rade, starci se fakat trude, oni kuhaju, oni se fakat trude da ne bude to svaki dan isto. I tipa, ne znam, radili su punjenu papriku vegansku. I sad odnesu oni deda živi kat ispod njih, i odnesu oni dedi kao punjenu papriku vegansku. I ono, da, on pojede to i kao pitao kako je bila punjena paprika. I on je kao, ma kakva. Nikakva. Kao ono, kao kaj je to, nema mesa, ono. Ali zapravo, ono, dosta su se čak i obitelji, neki ljudi, ono, znaju mi ljudi javiti na Instagramu da su onak kao malo promijenili navike, zbog toga to mi je fakat super, jer mislim da se kod društvo kronično, ono, loše hranimo, da je to fakat loše, mislim, dugoročno za nas, tako da mi za ta prehrana je, ono, jako bitna. Zapravo nije tak teško napraviti neke stvari za sebe, neke promjene na bolje, ono, ne je za doručak klipić iz pekare, nego si napravi doma smoothie, digneš se 20 minuta ranije i ono,
mislim, 15 minuta ti treba za to. Pa mislim, ono, meni je mentalno zdravlje uvijek dosta bitno i uvijek sam zapravo bio razmišljao puno o svemu. I zapravo to je isto jedna od stvari kako, zašto ja tako dobro kao, ono, zašto ljudi kao gledaju kako se ti tako nosiš s tim. Okay, ja nekad fakat mislim da se ja za ovo pripremio cijeli život ili zadnjih, ne znam, 15 godina od neke, ono, nekih normalnih godina, jel? Zato što sam uvijek razmišljao o životu, o sebi, gledao u sebe i sad mi je bilo na početku odmah super. Kao, nikad nema, kad krene ono karijera, posao, nemaš vremena realno za neki self-reflecting. Ono, imaš u nekoj mjeri, ali to je realno dosta malo. I onda kad je ovo sve počelo, ja sam onak skužio, više se, pa ja imam jako puno vremena jer sam prestao raditi, jer sam, ono, imam puno vremena za razmišljati. To mi je bilo fakat top jer mogu razmišljati to o svemu. I onda sam tako razmišljao o sebi, gledao u sebe šta se događa. Htio sam zapravo iz toga svega izvući neke zaključke kad već imam vremena. I da, i onda ono tu recimo, tu, mislim, pričam sa svima o tome, znači ja fakat sam full otvoren, znači ja s kim god sjednem na kavu, ako dođe nek, ono, kaj meni u tom trenu u kojoj sam fazi, pričam o tome i to je super. Tu zna, onak, skužiš da ljudi, kad ti pričaš s nekim o tome, a ne znam ni ja o tom da li je, kakav je Gucci, House of Gucci, kao isto ok tema, ono, ne, da, ali onda skužiš da zapravo ljudi imaju, da jako puno možeš dobiti od drugih i drugi mogu puno dobiti od tebe. I to je zapravo super. Ja sam onda jako, jako puno tu od ljudi zapravo dobivao i onda tu mi je nekak sestra bila onak možda najviše jer ne živimo zajedno, naravno, jer smo dovoljno stari da ne živimo zajedno. I onda ono kako ono, malo ona se boji korone, da meni ne bi prenijela koronu, onda smo zapravo neki njen doprinos, ono, starci su kuhali, ovo, ono, svako ima neki svoj dio u obitelji, Tina ima neke svoje stvari kojima doprinosi, a sestra onak kak nije tu, onda smo se puno tipkali, čuli, onda smo tako pričali o tim stvarima, zato zapravo sam nju tad istaknuo. A i oboje smo neki mali, kao mali filozofi, ono, od uvijek, tako da to isto ima i toga u tome. Nisam očekivao, mislim, iskreno znao sam, naravno, ja sam tad već imao neku zajednicu na Instagramu i znao sam da će ti svi ljudi, mislim, kužim ja da su ljudi povezani s našom tom pričom, ja to, ono, pričam naše dogodovštine nekak iz neke svoje perspektive i ono, po reakcijama ljudi, ja uvijek znam da su, ono, uključujući tebe, mislim, mi se i preko Instagrama i znamo na kraju. Znam da su ljudi povezani. Očekivao sam od te neke zajednice da ću dobiti nešto. Ali nisam fakat očekivao da će to biti toliko, da će to biti... I kad sam baš razmišljao, mislim, fakat mi je smiješno ovo šta kao... Ali ta fotka, mislim, nisam tu fotku uopće stavio. Meni to bilo, znači, mi smo išli prema vrtiću, ja sam vidio fotku, nisam više bolestan. Ja sam odmah rekao Tini, kao, moram, ovdje ću se slikat za Instagram, kad ću staviti na Instagram, tu ću staviti sliku i ona je bila ono kao, pa kak misliš, kao, nisi više bolestan, tek si sad bolestan, kao, znak, ne, kao, to je ono, jer zato kad je to meni onak baš to utjelovljenje te pozitive neke, i onda zapravo sam razmišljao zašto to dogodilo i zapravo ta fotka, i kuš, to je taj neki moment gdje ti sebi u život, a ja ono fakat, sam preko Instagrama sam si do sad već privukao toliko ludo pozitivnih stvari, mislim od tih svih reakcija, od tih poruka, od nekih stvarno konkretnih stvari i ono, ta slika, znači da sam stavio neku sliku drugu, nema šanse da bi to tako, zato što su ljudi bili u Exploru, neki tip s porukom nisam više bolestan, znači što te privuče odmah. Ja fakat nisam tad razmišljao na taj, ni mi to bilo u peti. Kasnije sam to mi je dobar neki ono insight za daljnji život kao čovjeka iz marketinga. Ali ono, da, to je bilo fakat ludo, ono, i dalje je ludo, ono, te poruke, znači meni ljudi koji ja ne poznam, koji mene prate ili su me tad zapratili, ono, napišu mi ovakvu poruku i koja onak nije, ono, ti vidiš da je neko na tim sjedio. Mislim, ja znam koliko treba vremena da napišeš dobar tekst. Ja to, mislim, da napišeš tekst, ne pišem, a dobre tekste, pišem tekst, to je sad drugi ne kažu da li su dobri. Ali ono, znaš, ono, znam da to nije kao sjednem i natipkam. I onda kad ja vidim te poruke, onak, išu se, ljudi se fakat potrude. I ono, bilo je tu fakat ludih, ono, gesta i lude stvari su dolazile do mene. I to je onako, ta neka podrška je ogromna. I to kad mi neko napiše da onako, malo smo promijenili navike zbog tebe, a inspirirao si nas na ovo, to je meni onak fakat,
jako, jako puno znači meni u mojoj nekoj priči, na tom mom putovanju i općenito, znaš, ono, nego ja sad, ja brinem kao to pozitivno razmišljanje i ono, ti, ja stvarno sam uvjeren da ti s glavom možeš sve, ono, svašta, da, da stvarno, ne mogu sad, znaš, ono, sad sam ja tu, ti ima 10.000 ljudi skoro, ne mogu sad ja, znaš, ono, kaj će biti ako nešto drugo bude, moram im pokazati da je to stvarno tako, da nije ta pozitiva samo kao sretan sam, nego to fakat može jako, jako puno doprinjeti to i ono, da sam sebi možeš donijeti čuda s tim, tako da, ono, ali luda mi je ta cijela Instagram priča, fakat nevjerojatno, ono.